O humanosti naravno treba govoriti, ali pre svega treba činiti dobro i biti human. Sa nama u studiju gospođa Vesna Milinović, generalna sekretarka Crvenog krsta Srbije. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Vi ste pre par dana stigli iz Bašića, tamo ste bili jednim posebnim povodom. Jeste, povod je bio vrlo poseban, odnosno 18 novinarskih redakcija i televizija je boravilo u Bašiću kako bi se uverili u uslove boravka dece i socijalno ugroženih porodica koje svake godine Crveni krst vodi na letovanje i oporavak. Imali smo zaista čast da je bio vaš glavni urednik sa nama. Dvodnevna je bila poseta, 200 dece je boravilo u objektu, deca su iz socijalno ugroženih porodica iz različitih sredina u Srbiji, bila su deca iz enklava sa Kosova i Metohije, deca korisnici narodnih kuhinja iz Svrljiga i Gadžinog Hana, zatim nagrađena romska deca iz Novoga Sada, jer Skupština Novoga Sada već 9. godinu nagrađuje decu koja završe školu sa odličnim uspehom, boravkom u Bašićima i takođe deca iz hraniteljskih porodica iz Bele crkve. Dakle, bile su zaista različite grupe dece koje inače svake godine borave tamo sa svojim vaspitačima i o njima su vodili brigu naši mladi volonteri iz Užica u smislu letnje škole, kako je mi zovemo, a to znači dva puta dnevno radionice sa decom u skladu sa interesovanjima koja deca imaju. Bila je i novinarska radionica, kompjuterska radionica, muzička, likovna, zatim školica lepog ponašanja, ono što mi zovemo promocija humanih vrednosti, gde deca uče o tome šta je to lični integritet, neki prvi put čuju naravno za taj pojam, kako poštovati sebe, kako poštovati druge, omiljena radionica prva pomoć i realistički prikaz povreda i oboljenja. I ono što je jako dragoceno, to je da je to šest mladih ljudi koji su praktično celodnevnu pažnju usmeravali ka radu sa decom, organizovali im zanimljiv večernji program u smislu igre bez granica, ja imam talenat, pokaži šta znaš, je zadnje večeri su nam prikazali šta su sve naučili tokom tih 7 dana, pa smo imali priliku da vidimo kako recimo ova romska deca iz Novoga Sada izvanredno pokazuju prvu pomoć, ukazuju prvu pomoć u slučaju neke saobraćajne nezgode. Deca pokazuju da su one stvarno jedan fantastičan materijal i kada posvetite pažnju, kada se sa njima radi, puno toga oni mogu da nauče i zaista iz njih možete izvući samo ono najbolje. Time mi ostvarujemo tu svoju socio-humanitarnu ulogu koju imamo, dakle oporavak dece praktično i letovanje na moru. Šta reći za decu korisnika narodnih kuhinja koje u našem objektu imaju 4 obroka dnevno. Za njih to, ja mislim, puno znači. Mislim da... Ovo je za njih pravi doživljaj bio, zaista. Da, to sam vas htio vas pitam. Tako je, puno... Koliko sve ovo znači? Za njih znači zaista ogromno. Naći se među 200 svojih vršnjaka, imati malu diskoteku uveče, učiti na radionicama sa svojim drugarima, prvi put se sresti sa kompjuterom, naučiti nešto. Imali su i filmsku radionicu, obzirom da je Crveni krst Užica, zahvaljujući saradnji sa Islamskim Crvenim krstom, veoma opremljen upravo za snimanje spotova, oni rade za potrebe Crvenog krsta Srbije dosta. Onda su deci prikazali kako se snima kamerom, kako se snima fotoaparatom. Vidimo da je to takođe imalo puno interesovanja. Napravili su svoje vesti, vesti iz nesvesti takozvane, koje smo imali prilike da vidimo i uopšte bilo je puno sadržaja o kojima prosto ne možemo naći dovoljno reči i prave reči da ih opišemo, nego je potrebno da se novinari uvere, to je i bio naš cilj, jer želimo da obavestimo javnost praktično o toj vrlo značajnoj aktivnosti i u saradnju medija je jedino moguće da to i učinimo. Kakve su komentare medija, novinara koji su bili tamo? Oduševljeni su svi, mogu reći, zato što smatraju da je to sve veoma profesionalno odrađeno i od strane naših volontera. Misli se na pristup, na bavljenje decom, na broj sati koji se dnevno posvećuju deci. I mnogi su rekli da nikad tako nešto nisu videli i da nisu verovali da tako nešto postoji. Imamo grupu novinara koja redovno prati, dakle, svake godine, a nadamo se da će i vaša televizija svake godine sa nama zaista obići tamo taj objekat i promocija praktično tog načina rada Crvenog krsta sa vaše strane je veoma značajna, jer to je ono što razlikuje Crveni krst i naš objekat od boravka u nekom hotelu. More je more, uvek je lepo kupati se, ali vodimo računa o ovim veoma značajnim sadržajima kojima je ispunjen dečiji dan. Imamo i lekare, volontere koji borave u objektu, koji brinu o zdravlju dece, što je jako važno, znači u svakoj smeni je prisutan lekar, i takođe po 2 spasioca iz naše škole spasilaštva u Crvenom krstu
su Stari Grad koji brinu o bezbednosti dece, jer mnogi od njih ne znaju naravno da plivaju, tamo nauče da plivaju, dobiju svoju diplomu. Sjajno. I tako se trudimo da se vrate kući sa mnogo utisaka i da jesen bude drugačija, da zima bude drugačija, pogotovo u porodicama dece sa Kosova i Metohije, gde je stvarno zaista opterećujuće za njihove roditelje, što sigurno deca osjećaju u svom odrastanju, tako i za male korisnike narodnih kuhinja i sve druge grupe. Evo, za sam kraj nam još recite, da li će se u budućnosti broj dece povećavati? Mi se nadamo, ove godine ćemo obezbediti oporavak za svega 1000 dece, od 3000 koliki je kapacitet objekta. Suštinska je podrška države, jer je ovo jedno od javnih ovlašćenja praktično koje mi realizujemo i trudit ćemo se da sa resornim ministarstvima u vladi postignemo da država obezbedi sredstva koje su za njih minimalno, ona su u rangu oko 30 miliona. Ta je suma za nas, na građane, velika. Na godišnjem nivou. Da, zaista za državu mnogo. Mislim da to nije mnogo, imajući u vidu efekat koji se postiže, tako da ćemo se truditi da sledeće godine popunimo objekat sa svih 3000 dece u sezoni, koliko je moguće. Sva sreća u vašem planu dalje. Hvala i vama puno na saradnji i na interesovanju koje vaša televizija pokazuje za aktivnosti Crvenog krsta. Kada smo već kod humanosti, budimo humani. Tamara Milićević je petogodišnja devojčica iz Kraljeva koja je obolela od malignog tumora na mozgu. Za njeno lečenje potrebno je oko 40.000 evra. Pomozimo Tamari Milićević.